Jako sam gledala. Zrigat će se ovo dvoje. Obraćaj! Nemoj! Još! Boki, izrigat ćeš se. Znaš kako mi se diže? Šta se? Još, ajde. Izrigat ćeš se, vidit ćeš. Sad će mi vidjeti opet. Opa! Misli ovako kako se vrti i tu povraća i ovako mu se vrati u facu. Daj, idemo još malo. A još brže, daj. To je tako glupo, ono koje se vrte 20 sati. Bog te ide. Sad ustani. Čekaj. Čekaj, moram prati. Budala sam ono smrdi. Ne mogu sad. Ajde ti. Čekaj. Da, važu. A dobro mi sad, dej. Dobre. Da, ti.